I was a solitary time. I need the high. Can I hurt? Huh? Hello. Vidiš, na ovaj ovdje pričaš. Hvala ti se. Dobar. Stare odmah. Gorno. Fina, meni dobro. Tri. Što ona radi? Telefon, čačka, druže, struž. Ugovaram na ovih funkari. Gledaj, čačka, kjerim. Ja, čačka. Sad. Ja stojim. Malo sluku dobro. Gdje pustim mi ovu pjesmu? Ja, sam tiži luka glasa. Ne, sam glasa. Jesam probao dobar. Jesam probao dobar. Ti uzeti iz ovog zapala mi daj spominu. Nisam ga ti opominu, da ne naravno. Računam. Vidim, Marko 80. Imam... Saka tu primu baš udara. Marko 90 kusu u rastvara, pa ovdje još 20, 30. Ne mi je dao nema šanse. Zašću ovo moš neki drugi. Možda, jel, duši, jel, ti šta gleda ono, fruk. Jel, fruk, jes. Pa, hajde ćemo igrati. Sad ćemo. Live je upadio. Daj, samo da vidim, ovaj, hajde. Ja, kako je dobro. Bolje mi. Gde, ja, kako je fin. Hajde, ma. Ja, kako je fin, ovaj. Šta je gumi, ovaj? Isto sve. Neće, krenje bicikla. A čas, pa ne može krenje kaj stegnuto, sine. Pa da je, ali... Pa ne može. Hamza? Da. Gde si, iđi se tu. Evo, čak, čak. Da čuje. Čuje, da je. Znam, znam. Čuje to. Ajmo. Ovo je bolan. Mora, mora. Mora. Ja, ej. Hajte, pa ljudi. Hamza. Naučiš se pa sam izađe od ovdje kukam si što gledi ovdje. Daj, samo jedan. Čekaj, ovdje krompi. Pa ja objasnim se voze i sve. Nije, ja se sira. Voze s rolama sa... Nije, ba, dobar. Ma daj. Ne, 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 ne. Da mi bro slija pusti, jebem ga, jaaa. Ne, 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 Sada mi je ovo tvoj profil, onda ukućam ovako, poplavi kalecija. Ukućaj konek tome noći i izbače te. Ovo je kremi. Evo ti društvo. Eto. Traži. Hajde ba ljudi, hajde. Mogu ovakvi dresu, mogu. Pa mogu. Na sada podijelimo novi laj. Nije mi došlo obavijest da ste spokojeno laj. Halo! Čuje se što se udara u pozici. Kako će ljudi vidjeti se pomogli? Ne daj! Ovo je sad se čuje. I'm not going to take a job actually because I've got a solid support center forward and I've also got a fire back when I haven't got the ball, so you know, this is the guy's one of the two front men, well,
A ti jada, drago. Nemoj reći da je penal. Nije penal. Mislim da nije, ali... Još lijevo, još. Sad napredi kostu napravo. Malo kostu. Uši, treba jače i kostu kad se napred drži da pada lopta. Ajde golmane, kad sam nikad, što sam razbio? Da vidi ja gota. Mamo, smeću ljudi, bacaju. A samo ti prodao čovjek, ali. Ima neku astru dole lupan. Blagin, bar blagin. Pio, ne, ne, ne. Ne, ako malo strisa, ne mogu. A igraju. Bo to, da ti izgleda jedno. Ne mogu baš odgledati na gombom onda. A, to da je. Nije se radi. Posuda se radi. Tu sretni. Tu sretni. A prolazi ovdje kroz nas ko... Kako je prošla završila? Mi dobili koliko? 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 3, 1, 2. Imate pobjede više, glavno. Ne bi sam tako desilo. A što bi se reklo, i utakmicu više, jel? Reci majci, reci sine, tri godine. To je jači, da sam mora gurat s onim, ona je bio visok baš. Gledam da sam otužio, mene tu je balan. Ovo je bilo ićeno davano, verovalo je mi. Jebo, te ste li igrao tome? Jebo, mak nije te nije. Pa i neće igrao kako treba, mi je uvijek. Sam vam pobjedu. Koliko je bilo? 13 zaseku u futu. A mi dao 4 gola i 1. Kuda? A jebo, da je naš jebo, da kad imao vremena da stigne do svoje velike brzine. Šuta, ala, ti se smilo ovo. Bac. Dobar. Talančan te je već da uri korner jebe. Ovo svi da je ovo. A tu je bač. Naravno bi se dobro da se jednače. A nešto mi se bolje smo se čuli malo prije, jer ti prvom gledu, sad se stavio prije. Prečka.
krenu. Nikakva ti je sad bila kretna, krenu. Ale je. Ale nije. No ne, čekaj, ja želim tega čekam. Što bi rekla, ono, ne vidim za govanje. Ne znam, da gledam. Sad sam te pratio, to mi je, mislim, drago, je zbog mene. Ja sam ga odrezio. Lako to nam. Ne, no, neko beri ono što je radio. To je Hell Dark Online. Hoj, jel hoj? Nije ba, jel je Hell Dark Online. Ko je to i je bio na PlayStation 3? Ovo ti je Acin brat. Stefan. Ovdje nisam znao šta ću. Ne da vam otkrivam, ali kod mene sad bila panika. Sad si im dao krenu tri lopta, ja mislim. Stići će moj. Jebim ti sreću. Sreću je vaše neznanje, kako sreću. Uđe razio lobi, evo to je naš, slovno, baš lobi. I to nije bilo daleko, ja prije. Ne možeš ti lobom nišant. Moro lobo. No mi vodimo. Da, sve nam, ono vrti smo bolji. Jak je ta Hakenfis, pa. Ma nije on jak, on se ti slago. Oni nisu ni slagi toliko, nego eto. Ej, evo, nikad se znake kemo, jebim. Jebeži. A da. Prozor mi otvorim tamo. Ne, gledaj, to je biti ono, ali mogu to. Ideja je dobra, zamisao je dobra, ali... Onda vidim da je ovako loše još. O ja, slopom, sam se sve hanom dobro. Nisam ispred. Aj, jebe, jebe ti mamu, pa uzeo mu lopu. To je to. Moj! Ste vidi kako da se film nešto kasnije da ja igram. Malo. Kasnije da ja igram. Ali kad se bi to vi otići kuće, ali... Da otvori, Hansa. Na. Ja neću moći igram. Jete, daj, ko Amida tvoj. Ha? Ko Amida tvoj. Šta? Pitaj ga. Šta? Šta je? Tako vam Šidovac je rekao. A šta je da napi? Šta je da napi? Ja da je. Šta je da tako li je? Ja. Zatvori bole. Ja. Mamo. Šta je kuća? Šta je kuća? Ja. Pitao Šidovac kada će kuća? Pa ja.
Mama mu nešto običala, pa kaj je kad užirao, sad je počio njoj, kako? Jo! Šta? Nešto učinio. Odlučite se, kaj ste kući? Kaj ste kući? Brzo, za jedno 2-3 sata. Eto, napisali. Ljuda žata, moja mba. Jebim, lop. Puno ljuda. O jebu, ali je dje dola. O kodne? O. Eto je to na polo. Uzeo sam bio lijepo. Ovo će on zabiti, ali ne. Zapam što sam te rekao, ovako on govori. Kratki. Neće, jedna majka. Jedna i oni golove daju, pa sad si dao ovakav gol. Pa sad ti se odbila, došla ti vrać uloge od nas. Mi je opću napravili. Nije te boga, odbila se lopta od nas, ba. Aj, stoj, stvar je bilo Matija svoj. Ti je mogla? Da, prviđi će biti veća, da. Pa čuo se da tu tiče nešto. Možda je svoj lopak. Ma nije. Pritisko, ja idem sam lahem. Ovo je Alan, dragi stan. Paul je to. Paul je bio na kući. Ovo nema kakvi da li vidjak jaba. Znači to je evo ta lec. Kako mi ne da vodimo jednu utakmicu? Ne to što se sretno. Obično on dobio bolje tim pa pobjede, pa onda mi dobijemo pa pobjedimo i sve tako. Propusti ko stvari. Jebote led, evo viš, nije čugu. Nije gozim se da se. Ma ima 15 minuta, vada će me izdržati, ne primio 3 minuta. Jer me do sad nije niko imao ovakvu šansu da je pronaš. Da je prazan gul. Niko nije do sad. Ma nije ovdje toliko prazan gul, bila su dva igrača. O jebo, te prazan gul, Kerme, dragi, gdje nije prazan gul. A dobro, sad su dva igrača bila, nije bilo gul. Jel nisu bili igrači? Pa šta može igrač prazan gul, bola, nije... Pa nije žešu ta iz ravnice, bol, te stvorio dozdo šuta, čuš šta mogu igrači. Dobre šanse da to ne stvorim. Ajde, ajde. Davno su ali ste i vi imali bolje šanse. Ma nićeš bolju šansu od ovog. Uvo, utakli se možda ti. Prodan gol, čovjek u gol te stvorio. Ne može bolja šansa, bi nema golmana. Gol te stvorio. Ne znam. Mislim ja dobro. Ja. Da ne može primim, ali ja ću dva gola. Pa neće ne primim. Eka tri. Nisam iskon to jebao te leda. Maybe he could take positive from this situation going might be a positive for the manager. Yeah, I think so. The next game is much safer. Yes, yeah. No chance. No chance. Oh, lovely.
big break there. Oh, it's a beauty, just didn't tip enough at the end. 85 minutes play, 5 to go. Five to go, malo prijedili smo tri, dva gola, tri minuta. Uče. Evo ovo, Karim, da je bilo. Najbalo da mi. Paulinho. Oh, a Juve je perfektno koncert. No, nisam se znam, to. Da smo sad metnuli gol, kraj bi bio zanimljiv ovako. Pobjedili ste, eto. Jel vam drago? Šta ti bi bilo, nas pobjeda ako i ja, šta? Govorim samo što, evo, sad ćemo igrat tu takmicu i vi ćete ja. Neko ušao. Džeste! Kako je? Ali dvojica gleda. Ne gleda štik ima. Ne gleda, ne. Hajde. Nismo ne boš, to se pravi. Gdje smo vas ovo igrali? Na Usaku smo igrali. Ali Usaku smo bolje vidi, to je, ja, to je žalostno, druži. Znaš? Nismo još tako ubili definitivno, ali smo bili bolji. Imate pet gola, ali tako vi brojite, pa kad mi imamo da više ono, podjednako šuteva, više golova. Evo šuta. Jedan bol. Ajde, mi ćemo sam ga boli, sam ga boli. Ouu, baš me zatvrti. Ma, to ja ne moraš, jebi ga. To je ono, sad, trenuju. Pasuo od Diba, je blaskao za telefon. Kao sad, sad je bolj rane, bolj. Jeste bijele žute ili žute crne? Dobro, hajde. E, da vidimo, ima liko. Evo ja ću te lajkat. Ajmo, maš će rano. Maš se rano neki. Hajde Kijeva. Je li ovaj zadnji lag uopšte podijeljen? Nije. A ljudi dolazi, znači da sam postao popularan. Ode lutanja, umora je. Ajmo. Bravo. Dobro, ne odimaju definitivno to. Dosta od toga. Bože, tako? Kod nas Zuri. Širi. Zuri! Mi smo sami bili za toga početka. Ko? Mi. Ja budete sutra defenzir smo naprijed. Moj. Aj ne, niko njegov. A dobro, ovo gubimo definitivno. Dosta slabe ekipe manje. Mog Boga da pobjedimo sve dvije. Prvo je tam. Kasno. Sad je kasno da se ne ide. Ne, pa prvo sam grešao. Neće mi ovo crnčugu dole prebavati. Ova je stav. Evo, tenko je dobro. Nisam kontan, ovo mi je najbolji. Zaguzicalo se sada tu i ovo je korner. Daj meni daj ljudi korner, tako je. Odličan korner gol! Kakav poro! Strelac je Horov! Horov je strelac 2-0.
dobra kocka X, jel da? Mhm. Nije spritno kocka, ne. Ne, nisam ovo, nisam ovo. Ir s tim žutim. No da, ali ovo. Ne, a vidio sam onog prvog što se otečavao tamo, bilo je trojica oko njih. Gitara. Bacao bi gužu. Evo, bez lijepo stupnirao, bez lijepo. Punto sam dron, našao sam 66 maraka na višu. Kakav je tvoj dron, ljubav. Naš na piku i po 50. Na koji su bio uključen klijent? Na onom drugo. Ovo je samo što vam. Ali nećemo se derati po neki što vam. Vidiš kim, ti provociraš, vidiš. Odao sam na... A pazi, ti provociraš i ja ako se naljutim, onda ćeš ti joj se ljutim, što vidiš. Ovo te učim da se ne daš isprovocirati. A nije to, pazi ono što ti, što ti nikog drugog ne provociraš, što se mene, razumiješ. Maša, ha? O jebu, ne, šta ću druže, jebu. Bolje i ovo nek da sam izgubio loptu tam. Kažem, šutaj, slobodno šutaj, nema ovdje, draže mi bilo da se ošto je promašio, ne da ovo. Šut, šut! O, oh, jes, good for, dao. Nismo mi loši kao kontali, kako da ti pomeni. Tony Domiglioni. Pa je zbrz jebao me, se neče. Da je, da. Jebao me. Pijem na heks, do dna, do dna. Zani. What kind of bullshit? Uf, ja kom to go. Ova. Ništa bolje, ništa ni mogu igrati. O, stak? O, da. Da, je naprijed. Tako, sams. Ide golna. Ide Bajo, kuda će? Sad ćemo gledati. Aj. Jako.
Kakvi žalosti, jebote. Ovo je žalost, ljudi. Bogan. Ma odbijam se laptopa sretno. Jedva ste kutali. Ne sva kako i opšaj biti onda. Ova je glupa. Prelugo dao tamo. Ovo je što bi bolje, nema šta. Nema tu nema. Ovo je jedna jedina, tak ti mi ste bolje ti. Doručen je kraj utakmice, ali ja bi ga jebeno, jebeno i čudan boys. Kakav, kakav se ovim. Jebote. Ja se. Šutaj. Ima je trojica bio, nema šanse da mora proći. Hoćete vi mene dok ja majicu. Šutaj. No morate mi uši majicu skida. Kako se odbi? Kak je mi gledo? Pa ćemo prekinat. Prekinat bi. Ajmo na ruku. Ja govorim, cijeli. Zutlik. Zulic. Deda, sam podijedem, gledaj, dok ti isto uopšte. Ili ja podijedem. Od osta, ali i kvalitetni vidi. Ma. Ajem. Selam, hoćeš igrat, alejkumus, alejkumus, selam, tako, ne, eto, rokamo, pite, užije, online, ne, jete, ko, mrze. Jedan vidim, te cigare, kako su. Ovako i strike. Hm? Ovako i strike. Best defensive team. Kim imaš ti? Best defensive. Best defensive team. Moramo dobiti jer mi je ovo da mi je joystick Kotlin možemo ostaviti odmah. Ja. Imate imperativ da pobjedite, sad da hoćete ne znam. Imate dosta bolje ti. Ne, ne. Trebalo nam naprijed što ti. Panika, iskreno, iskreno. O, drugo. Do je morac. Ko? Do je morac. Ko je to? Pozdrav, morac, DJ. Dijel nas. Ako imaš želju da mi dobijamo pare, dijel nas. Nije ovo zbog para, ljudi. Crveni me pada. Idi u... Aj, jebi, namet. Ne njemu, bolan, bolan! Kako je ovo pas? Išao u gu, jebo. Skinuo golman. Yes. Pozdrav morac, brate moj. Evo, te cigara i to. Hajde, hajde, jebim. Va, eno, leži, frajer, pa. Odmorim.
Ali bukvalno leže isto. Kad gledamo utakmicu. Eto neko još. Moljac, garant. Ne znaš ko je. Ja. Ne znam. Ko si? Čekaj, Moljac, aj ti se nama predstavi. Čekaj, možda je komentarstvo. Možda i nije, jebote. Možda je neko sad drugi. Ali jest, Moljac je vjerni fan. Ovo je stav, da li zvijem svijet. Ali nekako se čupa. Mm. Jebote, sam se da jedan, jedan. Toliko dobro igra. Ide, ide, Moljac. Šta pita? Pita, ide od te. Ko si? Ide, Moljac. Teško je biti ti. Ko si? Kurvo, jebe ti sve. Dobre, ali. Ko si? Jebalo sam se. To je naša priča. Ovo je malo, jebe, vrlo. Nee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 
Šta uradi ona? Ništa dude, tanak ti onda je tamo. Ja ti ovaj komšija puši travu, evo se mi. Ide bude rekao, idemo svoj dvore. A ja što to dola, ona ne bude tamo. The intentions of the opposition to interception. Znam i djeće, sve sam ga anticipirao. Ko je? Bitno, ko sam bitno je da gledam. E. Dobro je, na šta je bitno još da dijeliš i da mi tražiš ljude. Ako je Mirza. Ako je Mirza, on nije objavio ništa godine, tri godine. I teško da te naši. Ja sam ispao iz to. Ali evo vidi sad kako sam te odužio. Evo majku šta odbrava. Slabo još to. Dobro mu ovo, ti. Hvala. Gdje čuo da neće. Trebamo donacije napraviti, možda neko banira. Ojo, hvala. Jesam je izbacio. Daj jedan ovu završiti, onda tu je vrh. Vrh. Jedi mi bolj. Vidi veze, sve zamiriš. Pravi je. Good work, really, to regain attention to the pass. Good night, Taylor. Good night. It's the best place to go forward into with the ball. Goal! Moja, ovo je za tebe. Otišao na njeg i uzom loptu. Moja, ovo je za tebe. Uzom loptu, pusti. Gdje da vidim? Ok, pusti. Pusti, vidi ono, prati. Znači, uvijem u golo. Nije jedne sekunde je bio. Ko je udario? Bi uzeo loptu da nisam... Je bože, da je. Ah, dragi. Sada ćemo go primiti. Ne znam. Pošto. Hvala morac. Podijedeo me. Čuj. Svaka čast. Ko si? Ako Bog da kad postanem glavni na Balkanu, sjetit ćete se samo mi se javi ko si da ja znam. Prekušao.
Žuta karta. Burčina. Sam sebi dobro. Sad glavom, sad glavom. Bolja će, ti vidi ovo, bolja. To je mirno. Samo ti uži, svi mi uživamo, moljac. Čuješ li samo njeg? Kako samo njeg, ba ja najdalji. Ti se nešto i bereš. Balba, a nije ni dix, ni te kocka, ni te kruv, ništa. Šta te, moj nevam poni, nisam sad. Opa! Jevo, ajmo. Te golman. Jaaaj. Nama je bitno ovo samo ne izgubiti. Vrati je golman pa ću je nabiti. Dobro, nije zatrudno na početku. Vrlo Oh my, svi dobro. Ću pao da. Ja sam na ljubčin stavio. Čukujeza. Ovdje zna. Sad mi nešto sekira, da mi ne izgubim. Daj, faul, molim te. Pusti ovdje, o jasno ga napali svi. Ma nekada.
Šta ja prijema isto od Čok. Čutak. Tako je legi, okay, čutak. Čutak. Yeah, bro, tell me, can somebody call quick and show me what we're out there? Wind is blowing, snow is snowing. Yes, I'm not in my touch, no, sa glavi. Pa moguće, ja ih pritisnuo na šeg, da. Neko me čuo sa veli. Pa primio sam onaj glupi gol što im se zabijalo. Penal. Sada on... Trpšte ljudi svi nazad, nije više za banci. Nište ga, aha. Mi jednu vodu vidimo ako da ste imali. Ne bi bilo niko ovako već što bi sad najbolji čutiti. To bi realno, ako je jedno. Ja bi imali. Baš mi je krivo, već dobro. Krivo mi je bolje. A već pritisnuo pa, već pritisnuo, razumijem. Treba malo jače na teji kako držim gore, jer je povijem. Daj mi korne. Bolje je vama što daje nam korne. Morat ću vam pust kontrolu da vam ne traži. Ovo je vale moja. Nisu ga njeno bili gori. Pa nije, pa šta ste imali, priznaj, Jarane, samo budi real. Jeste imali šansu? Uvod su šuteri, sad ste imali pijet šuteva, bolam, bez ozir. Ajde, ajde, evo, ti jer smo najgori do sada. Nisu, u polovremu niste šanse imali. Ajde, bolam. Ajde, kajte, jebo vas telefon, odmah. Nemoj tu, ja. Pa da bi pile. Pile babino. Oj, liva, borosna, drama. Ište ga gledaj. Što je ovo, Sion? Mi smo luzer. Niko sredi se na tijem. A kad je ugaća, onako ko Hamza ugaća, ali i ne vidiš gaća od stomaka. Moja mama. Ovo je ovako, što se ide. Neko je kontac. Aha, lovodac. Aj, izivaj tu skoro ja, pa. Ko? Ovo je napisao. Lovodac? Da. Ko si? Lovodac Mirzas. Mene zao liga. Jel' uaaa! Lucer! Gledaš jedan lucer gdje.
Tu je to. Nisam izgledao. Onda ćemo ići pošto sljedeća kopija. Yep, outside contact with Kukaka is foulom, važno je matko. A već smo dvojica, trojica je bilo na ovoj strani. I doda se u tom pravcu, ali dođe na što offside. Dobra je bilo. Sjoj, evo, te dodaješ, ne ja nikog, čim se doda, pojavi se. Pičku mate. A nula gleda, a neko komentar. A nula je ustala, jebo li pijes. Pa sve vrijeme je nula, ti sad neko je komentar. Evo je to. Ništa. Nisi više lijepa kao prije, Mišel. Porto, dio. Porto, hello, go! Go, Porto, dio. Subscribe on our channel, Porto. Tom zapravo, Tome, subscribe. Šta mi znači Porto? Dobro nam je lagno. Da nije sve igra. Gambe one kopa. Ne sam je mogu pistol. Juhu. Dobra,
Naše. Jebo je lopta, je, kako goma njima skida, jebote, le. Sad je igra skidu, jebote. Prvo je skinuo. Šta je to? Skinuo je bolan igrač. Igrač bolan, kremio. Pa eto s igračom skidu. Pa ovo je bilo. Savladaš jedno, vidiš znači da nije prazan go, ako je, razumiješ? Isto malo prije ti igraš prazan, igraš to. Aj ti dole izmrtvo ovo. Ono mrtvi ugol. Ma nije mrtvi, ali iskovo sad dole. Baš igrač može pokriti većinu je. Ko te vidiš? Gdje je ono mrtvi ugol? Nisam rekao, dobro ispravilo sam se, rekao sam nije mrtvi, ali iskovo sad jebu. Eno, znaš koji je naš problem? Hoćemo se ovu čugu. A davali ste golova kameru? Jesmo, ne. To jebim ti, majku ti jebim. Pičko. Odavde mi ga leko kad se približim, ono, ne mogu skontat sve. Ovo je bio trza, kod skojic. Dobro. Mamza! Šta peri? Ja, krenuo se tamo. Nemoj sad gora primimo. Su golmani uvijek, bravo. Golmane, golmani. Eno, nabije da mi imamo ovaj zadnji napad. Oj, oj, oj. Očekivao sam malo. Znači malo minuti. Nije bilo okije da sad zaustavljam. Hajde da vidimo status. Pa ljudi moji ga ubili smo. Koji bi vodi? Isto, isto je sve. Ne, ja se reći isto imam bolje šanse. Teško, ovako jedan igrač sve pokrivo je. Tačno u njeg se dodaje. Jebno, naj. Ne vas dođe na rezno 30 ljudi gleda. Pazi, to nije puno jebno. Kad skontaš da gleda po 20 ljudi gleda. Pa li kontakt igra gleda ga po 20 ljudi. Ma druže, pa. Imamo 130 subscribera, a to 20 naših profila. Šta je dje je lopta jebu? Ne, jedno je izgledno. Eto bro. Eto ti taj gol dje jebu. Eto ti naš kredan golma. E šta sam napravo primio. Zvini, venjami. Je li isto pobjeda imamo? Ne. Mi je offside, a nema je ova stikla skoja. Idio, ali došlo opet do toga da naši igrači samo dodaju njima. Ja sam htio uklizati, da ga ne ću sam neći staviti. Zadi, bravo. Je, u zadnjoj sekundi. Nemoj zvijetak, bolan, rabi.
Sad sam isto čuh, jebeš me. I pogriješio. Pogriješio. Svaka čast. Hvala. Pa faul je bilo. Faul je... Asalat. Ok, ja počekaj, ne smijem nikad kada. Nije. I onda se sve okrenu na opačeš. Ja uigram reakcije, ja ne znam. Ovu akciju smo svi možda ništa. A Elek je to nadajban, tri uvače. I kod nije onaj neki lenjani da... Dva. Samo je dir. Niđe naši igrača. Šta ti kod njih volam, deset igrača volam, kod nas ne gledam. A inače igraju za kod. Luzern! Luzern, luzern! Dobro je ga, sam kad imamo. Kad ja mogu igrat tamo malo drugi. A da, na pao. Dobra je bilo. Evo te. Lid. Amurile. Ne da. Skinuo bi ovo igrač. No dobro, bravo. Pogledaj ti dole na moj mapi, bala, nema nikoga odnaša čovječa. Što ga nije napravo, nego mapi u svoju. Ja ne znam, dribla golmana je. Ovo je tri gola, valja, brati, ne šansu. Ne mogu da dala, bravo. Allah, ekber, hamalim vas. Kuh, što? Eno. Ovo je prešta, fešno. Nisam ja znao, ja desno lijevo desno. Jebe im u pleme, ono, važi u mati. To je dva gola, hajde malo i sve tako. Hajde malo, ba. Stane malo. Stojite vi na njoj od početka utakmice. Joj pa, sam prokutan, jedan ti svetac. Co mi je? Paul, ja go, pa je. Izbaci crne. Je, je. Je, leke. A 66 ti? Dobro, nije to golovi. Jesi ti ovo imao? Ko je ti? Ovo što je nabijalo. Dobro je. Luzern se brani. Biće ovo gutalo. Ovo je evo, on skočio. Nije ni došla lopta, on skočio i matara glavno. Do 90 je zabijen, onda se pat do kraja. Šmeguje. Znaš šta služi trok? Pošao je špok. Tamo tu je trok.
prvi njihov korner, jadan svijeta. Jooo! Prvi korner jebuo to, vej. Znaš kako oni? Na sve si trezio. Kujirče. Sve si sejda razi. O jebo je za malo glavu. Sedo. Da, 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 ne, ja ću promijeniti na Messenger. Moram ti neko bilo na Messenger. Koga? Tep. Na Messenger? Promijeniti. Ok, je li to taj svog daje? Dobro. A šta je ostaviti da se zove se ide, jel? Nikako mi sad to ide. To bude na Ljubire i Dževi pristaje. Da i nije mi pristaje. Ajmo, šta je ono, Luce? A mi, vi ste Sion, jel? Mi smo Siona, čekaj, mi smo evo Siona i u Mizeri. Hajde da vidim baš. Ma nisu da nam pobjasni tu snijedim. Bože, to nije Sion, je bole, to li? Da, mi imamo nije boli kod ovih napoli, a crna za jedan. Ovo je Eleke. Počo dio, koliko imamo subscribera? 134. Bravo, počo, fala. Suo kava za što se sere. To je kava. Rejs. Mi smo svi braća. Da sve dobro. Kaj je? On to mora, ali ima, ima, pokaj ti. Kava što ima kontaktu. Je to... Odkruo sam ih. Mi smo svi od istog gospodara, mi smo svi od istog gospodara. Ali još smo od istog gospodara. Mi smo muslimani. Ali oni su nekad... Pogleda novo za ono. Eha, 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 bravo. Ja. Op. Da. Da, gledao sam sad Bogdan Fiora. Jada. Panika. I sada greška. Eto ga na Elek. Ide sam, šuta, evo, nemaš to drugo. Ništa. Evo bih matice. Dobro sam se krijetao crkvo, evo, dobro da prošao. Dobro, ke... Evo go. Prije men, ti mati. Nikad pogledam se pravi. Šta misliš da uzmem dron? Ne mora ti dron biti 60 maraka, kim sam se gleda dobro u paru. Ja. Maš ti kup dronova, da. Dobro, no, a dok ne dronuješ gleda 300 maraka, nemaš tu dovolj. Gdje smo mi ne su bingo tam gleda u dron? Ja, no, 300 maraka. Ja složbi, ali... Ah, ti to daj. Zagucicao se ovdje bira. Ja neću, ne... O, jesu, krhno. Malo falsko.
da je bilo još 3-4 metra možda. Strana da kako je bilo. Ja se pročitam više, da ti ja znam što što je. Dobro sam ovo. Na šutu je prvi, da ljudi... Ne znao sam da će. Dobro, plavi, ne znam da je. Salavi se nadim ljudi, sam se pričavao, ne postavio se. A je, ako kako ne može sjest? O, je zvim. Da li se cigarom gubi abdes? Ne gubi. Ha? Ne gubi. Ništa ima da gubi. Ko misli da se gubi, ko misli da se gubi? Ne. Ja sam. Ko nije cigara, Simonu. Aha, da, gubi. Jaj, zapet igrač u golu, jebo se. Sve se je pun sopi. Ovo je bio akcija, ali... Kako mrzim kad ja pogrešim. Ovo je zglup, ovo je dodo nešto rad, da mi pošalim. Znam, da će ići hopka. Nećemo gledati gdje gledati rasa, ali kada ja ne znam što. No i to, neko će pogledat, neko neće. Meni ne smeta. Na minu, onako ono, bez li ovdje nam 5-6 sekundi gledati. Idu! Kira se uzimam 100%. No, gore na jedan. Tvoj mamu ti jebe! Što sad nije 26 minuta? Jebate! Ovaj mama ne može zabiti jebe. Što sam ih prešao? Ja ću ženu, ne, ne, zajed, bih to bešično. Oh! Bikačić. Kako je samo ovo? Da, to pravo! Dobro, ovo su tarade, ne mogu ne. Oni pini. Koga sam naučio? Ne znam. Samo da je ono što normalno, bo odgovo bio vas, ono što ne mire ovaj stvar. Uzmiješ, tu je masi. Da. Isti jedan mir za... Šta će ići? A hajde, ako sam je uzeo opet, jebko. Hajmo. Jebla, jes glupo. Sion! Jesem, kako se meni to često desi? Mirza iz Peševića, bravo Mirza. Udrix. Reću Mirza da ima ono što je isti ko... Još sam fali da gubim u to vreme. Jesam, ko je? E, ne gledaj vam. Hvala. Kad go primamo čeće. Pa ja da, vi ne vidim kako zbogim. U prošloj smo bili bolji. Ja si vidio u prošloj koliko ti imaš u te okru. Ja si vidio koliko? 19.
Ko? U prošlo je pretprošlo, 17. U prošlo. Koliko? Koliko ste imali? Pa ne znam, mi 20 prema 1. Mi 10, vi 9. Šalim se. Kad smo igrali sa Young Boysima, ubili smo vas tu. Šta lupa? Nešto, po maksimum pa divnije. Još glup ovaj lik. Morate znati. Ima Davo, Bog te stvorio, vidi ovo. Eleke u trebaju lopte. Pa kućeš bolje ovo. Jebote, ja prijema, gledaj ovo. Ovo je baš glupe greške. Ajde, Eleke. Znaš šta sam kliknuo? Ovo je tako. Ja sam, sam pricnuo kocku kontanova. Ovo je sad Kerme najbolja šansa do sam. A pazi, ovo je meni toliko glupo kako ovo stvar. Dešava se da sad recimo na tegu pa da krvim. Ali ja sam pricnuo kocku treću. Pa preko noge mu prešla je rana. Nego, prljava. Ja sam primio ovo. Dobro, ovo stvarno iđe. E, ovako se govorim, da. Ne, jebo majko, ovo šta ja vam daj, gdje sam daj. Ajde, evo, evo, kome ušao, nema vina. To je Alex Song. Na, ušao, nije, nismo svi imali. Ovo onaj igrač koji ne mere ništa za nas raditi. Ne, ti ugora si. Kad sam mislim da mi vodimo 2-1, daj zapiti jedan gol, samo da smo mirni. Ovdje nisam igran kao. Ovaj nije normalan, kako je prijeme ima. Ovo kad ćeš vidjeti u temu tvoje. Nisam, boga mi ono, nisam. Ovo malo pritneš trebati, jel da? Ne. A jebo ga, ali isto sva reza, lahan. Sam da ušao gol. Ma ubijamo i čeč, i on će pobjedati. I recimo sad u ovoj tako sliči, sve radi, znači, preskoči loptu ili nešto, i recimo vi pobjedite kaj mi smo bolji. Neće, ali da sam. Pa ne, to razumiješ, to me nije, pa nije realno. Ja sam. Nije realno, kajno, ali tako bude. Napraviš takvu akciju, na prazan god, da šuta i njemu se, njemu preskoči, evo, odskoči, koji kurac. Bolje oštati je veće. Ovo mogla biti jedna akcija. Ovaj, opa! Kako ovo nije korner, neko nije korner? Boga, on bio dobro. Pa znam da nije korner, vidim. Ali dobro, ovdje ga vidio. Jel da sam vidio? Vidjelo se. Nije se vidjelo, ali vidjelo se. Ovo je Hanzi, čuo je se. Mi smo mi potrebno. Nije, će mi bude jedla, ma. Ko nas utra defensi? Dobro kod utra defensi. Zato mi ne vremo protiv vama. Protiv vas. A mi ne znam tko nam utra defensi. Vrame te rezultat. Nešto se ne sjećam. Ovaj tvoj, tvoj, bravo. Vrame, rezultat 1-1. Jel vi imate pobjedu više? Ja. Da, da, no. Nema šta ići na njima, će sad zbogati.
Jebate, gale, baš. Šta se ja volio tamo po šefu? Nabij odmah, nema šta se zabava. Nije ovo uspori mu igrača, šta završi, uspori jebu ga, ali... Završi. Aj kolja, ne vjerim da mi je Beno promašio ovih na pravi. Ah, jebu ga. Gutavo je, švicarska liga nikad nije bila zanimljiva. Gutavo je, gutavo je, jopa, brani se sila. No, treba pobjede, izgubimo, izgubimo. Treba na pobjede. Nije što odmah riješeno. Jebote, lije, primit ćemo gol, zapamtite šta ti kažeš. On bi rekao, nafilali ste nešto, ja, rekao, jedna šansa prije mi imamo da primi gol. Bilo je prečka, prije je bilo, sativa zapravo. Mi pobjede. Pa, samo i vaj. Dobre. Faul, mamu ti jebi. Kako šutaš uvijek, je ovo? Ko bio uvijek mi, ali ne zna uvijek mi. Sada... Dragi... Čekaj, stani, ne znam da još, ne. Ništa, dobro. Ne govorim, ja nema. Kraj, ba, sudija. Ne znam da od tebe, ba. Dobre. Je glupo prima, ne jebu, ali... Jatan, raduju se ko da su pobjedili. Babino. Ko je sada? 27. Ovo je igračno. Majko, da, ja imam. Koliko ti imaš godina, Kjeru? 19. Jel da meni ješ puno? Ja ne znaš neko uzeti. A ja, što je? Ti otiče nešto... Da vidim koliko je 19, znam koliko je prosila. Mogu. Nula jedna, ja. Sto. Ajde, cik stik. Ajde sad drugu ligu. Ja najviše 19. Sad ćemo morati. Ja najviše 19. Ajde, vidit ćemo. Ja najviše, vidio, Andre. Ne mogu okrita glavu, sine. Ajmo, vumen. Hoćemo reći. No, ima dobri vumen, ne vero. Slučajno sam nas podijelio u grupu. Zemljska rani, Facebook. Ajde, ajde, koga? Ma ne znam. Evo, Chile, evo. Chile, jebilo te Chile. To ima ovdje. Sandy. Anto Fagasta. Ovo li vidi mene, ja pristam gore. Samo vidim. 63. Ovdje mi treba, a najgore što nećemo. A oni hoće, i onda smo tu jedna. Da vidite ovo. Dežimo vam jednu, tu je dobro. Ma evo, imate sreće danas. Ja sam zadovoljan. Bogam. Ja, danas sreće imate. Ja dobro. Sam zadovoljan. Da li ti zadovoljan? Ne. Ja bih se volio da povede Kerimi, baba nego vi. Što? Ma ubijamo mi, nije. Ali nema, imaju sreće, bala mi imaju sreće. Da. Ja ne, statistički ja ne znam šta ti ne vidiš. Nubek. Statistički pusti ti one šuteve na kuba, ne ubijate uopšte, igru ne ubijate. Daj, bale, mene se ne može bavati. Jedno tako ste vir bolji, ovo ostalo nula bodova, bolje. Zaba što vodite. Izgubili ste jednu FIFA 20, izgubili ste dva puta FIFA 19, tako? Jes. Sad gubite. I konstantno je priča imate sreće.
Trenutno imate sreću. Sad trenutno imate sreću. Pazi, bilo je to vidi, vidi, pazi, vi bolje igrate. Jesko, Hamza! Ali! I gotovo rasprava. I gotovo rasprava. Ali! Danas! Ako mi ne pobjedimo, ne, da, totalno ne zasluženo. Do sve ovo što je bilo. Možda od sve možda vi se probudite, bolje igrate. Ali eto ima, vidiš, igrate loše, ali pobjedi se, razumiješ? Zato ti govorim, ja, eno, vidiš, na prazan god dođeš, odskočim u lopta. Šta odskačeš, kako ono ne odskoči, ja, razumiješ? Ja, njemu, njemu, kad sam ti rekao, ja na prazan god ponišao. Zadnji je vašem golima, nije pravo goj. Viš kako ti to okrećeš sve? Ma nije okrećeš i ono je pravo da moraš dat bolan joj. Iskosa igraš. Ma nema to veze je bolan. Nema šta ne sam bolan, diskutava, to to me i gotovo. Šta je vama puta igrat skinuo kad golman? Po i vama. Nema šta nije diskutava oko toga. Černo. O jebu je lopta. Koliko imate po jednu pobjedu? Malo je palo da sa Sionom pobjedio. Ali da izgubio, realno. Nisam mislio u njemu lako kniran. Evo, vidio da ima negrača, ti izgubiš. A ja starta, druže, svaka ta. Ne moram da pusti. A, gdje, šta rad? Ja sam kao da primim. Mene se, ja 100% sigurno ti ne ideš sutra po ovom. Moram ovo gledat, ljudi moji. Brati, koja je ovo ekipa? Eto, hajmo reći da nije sreća. Svolku udaljenost da vi gore. Pogledajte ljudi ovo, iako niko ne gleda. Kakva golčina! Kakva golčina, 1-0 laka ljera. Hamzun je u slabo batiju, ko je Hamzun? Možemo zaustaviti da... Ah. Ne, zlano je, ja možu u zamrzdi vat. Maželo, rekao sam kad jedem. Imam... Ne strinu te kao. A ne zato što trao... Imam dva pakovane mala. I jedan veliki slavljiv. Imam tri slavljive. Hej, imam tri slavljive. Imam tri slavljive. Ja sam jedan izgledan. Nek' se vama hladi, može? Nek' se ugrije. Nek' se ugrije. Može? Može, može. Nek' se ugrije, nek' se ugrije. Ovo je bio definitivno najbolji gol danas. Ovo nije danas bio najbolji gol. Ja sam baš se izaštekao. Druže, druže, druže. Dobra, druže. Ovo. Idio! Zabij jedin na što. Dobra je. Ima jedna kocka ovdje. Sve. Sve, ali ništa. On spolo trenaš u prvom trenu. Ali nije sreće. Što mi daj nekom? Sve, ovaj pas. Aha, ja mi zajeba. Moramo se prije loti. Preko noge je ošla.
Cibarov mi je udario sigurno. Prvo da ti kažem, bilo je namijenjeno na Engora, ne. Ovo, moramo mi pobijediti da se izjednačimo, ali moramo od Bogora pobijediti na sljedeću. A šanse za to su 0,5. Eno, pritisno x, ja sam Bogor. Kod nas igrač primije lopti i očekuje da izumije lopti. Kakva lopta, kakva lopta, idemo, hajde, Kalera! Ja sam te našao. Ja samo da imamo desno našu. Pa jebi ga, ja sam te našao. Ja. Znaš kako je ovo greška? Prebati se na igrača, nije samo li dva koraka vam na svim teču greška. To šuta. Ovo bi moglo biti jebeno. Ali ne je što dobro. Imamo naše gore napad, mora se ovako nekad. Moramo se mi povući, a šta se? Onaj ne ide tam što ga gledam, ne mrdam da. Moramo na tegu, napad. Jaj, bube je palo. Bube je palo na dječ. To je odlično, kino. Da vidim sad. Gdje su kačkice? Gdje budu ovdje da vidim gdje su kačkice? Odlici na kačkicu, Bodan iz frižera i gotovo. Alo, uzmi iz frižera kačkicu. A jebu ga, kako ovakvi golove non stop. Pa onda čuješ šta ti od tada govorim pa uzmi iz frižera nešto. Ajno pa uvrani tu se vjeroj kašti. Evo, zavis tamo se sredić. Naši. Evo da 3-0. Oja je jedno, što bi... A mi smo neki fazom fazom fazom. Idemo je dobro. Je li osad? Ne uvijek, ovo se vidio da nije osad, da nije šta vam. Pa ja svijeta za puro neki. Pa možete gdje. Hvala, evo proba, to je to 40-50 minut, ne znam se daje. Pritisnu, jesam Alaha, Alaha se kune, odmah kod pritisnu, nije ni došlo lopta do njega, i on je primio. Penal. Penal čovjek nam stoji. Trojica, ne može se upravit da na njih dodaš. Ima korna, nije korna može. To je to, bravo.
Jebolo te igrač u pizdu. Ništa. A jebo, nisam što napisao toliko. Šta sam ja ovaki? Proći tu. Kerim je boran. Drugi put Kerim ovo veće. Šta drugi put? Da sam ovako i on ovako ujebio desnim sa čovječe. Kreni, kreni, onda sam... Da, nas, puno nas, puno nas, gore, na brzo iz Europe gubio. Aj, kad je jedan se raspala u drugom pozdravu. Kako da izašla Osasuna. Ne, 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 kad je zakači samo. Ide u... A ovo je ovaj tu telen do desni čaša gleda, ništa nima ono nije čuti. A neće dat crveni. Da će mu crveni, ali dobar kao, dobar kao. Ništa, ništa, blato, blato. Da, ne, to je... Ovo malo da te opasno. To je bilo. On tamo ne gleda da je ovdje. Mevlud izašao. Nabi. Ej, ja bih ga sad pomakio da bude offset. Sve u radu. Moramo do 80-ih, zavisno. Kako pas? O, naj, šta je ovo? Šta je ovo? Ako iznesemo lopu, zavrće je ovo. Uvrljivo je sad. Hvala ti koliko nije sunce, ko se smrkla nešto. Na ono, nema sunce. Hvala, eto da 80-ih smo zavili, hajmo. Crveni kaptu. Da, se izabija jednu, što da poče. Thank you.
sljedeću. Šta ste vi ovo, Union? Fajn, da, ne. Treba joystick zamijeniti, restart, gotovo. Samo vi sa vi. Union je ovaj. Sa mi danjem broj, danas te tebe ja, raskinem sa njom. Da nek mi da taj tvar, da zabijem go, haj tvar, haj tvar. Tla je se tla. Znači imamo sad dvije pobjede i ništa, što znači nakon ove utakmice ne moramo imati nikako jedna, samo mora biti jedna pobjeda. Ja sam ispod babsa. Milkice nema da nije, samo da... Mi nije ubijamo čovječe, mogu da se. Čudimo da su danas ovako slagali djeca. Aj, ja mogu da sam sam šuta. Ovo mali... On će sve isto mi šakar na prosadu. Nemoj baba, onaj pudin koji sam kupio. To ja znam, bolje živ. Izbiru. Tebi to sve padne jedno u napavu. Imam još jedan dva sada ili jedan. Sada ja. Boćemo. A ja govora, lopta ga jeba, je mogu li će da? Jaaa! Nije ni ovdje. Ja mislim da ću vidjeti. Ja ne znam, ja si ne vidim. Sad čekaj, Hamza, zatvori to smrti i vidiš da smrti jebu. Ej, ovaj, ne znam če. Nigu! Niko je? Nije, ostaje je, ostaje je. Ide faul. Ostaje drugi put. Kako mi šans imamo, neće roka drugi. Ne možeš, ne možeš nikak gledati se bolji. Stvarno, ne možeš gledati. Znam kako je to, ima šansu. Ale taj, bit će to sve ako da bude, Viktor, ja se ne sađa. Šta je ovo? Ne sađamo se mi kad mi dobro igramo, jebu. To je. A taj! Mislio sam će biti gol. Ne, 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 ne znam što, ne znam. Ne, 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 mi to začaramo, čovječe. A? Naše. A jebo, mati, još nisam htio šutiš, goli mi da se ne može šutiti, ne znam što sam ošto. Nisam na redu, ništa. Pa zakon si strašan. E to je to jedno što ti govori. A ovdje si ga zajedno pravi. Fino perio, fino tropio. To naprijed, ja otkrivam ti šalješ i gore. Nema! Da, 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 Hvala što pratite.
vidiš ga na okrivu. Šta hoćeš baš? Pa vidi, ovdje, gdje. Jebo, te on te jebe. Nema ništa, ništa. On nema drugog, da. Ovaj. Oni na tebi. On neće to kola na očama bijela. Ti sladove, kad sam ja bio... Gdje ja sam sad nije kaladan bijeli. Baš isti šta je to vanjira, jel voće ili povrće? Sladi je nisam baksa. A jesam, našu frek. Evo me na češku gleda. Idu na... Nije takvica, ko Bog da... Ovo dana kad smo igrali, nismo mi nešto vidjeli, pa stvarno sad ne znam, ništa nam ne fali čeće, sve predobro igramo. Istina. Al neće lopta ugovoriti, sve perfektna šansa, prazan je. Sve perfektno. Perfektna šansa, ali ja nam napravio. Ono što neće vidjeti, ne da primim. Krug, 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 jebo me, krug, krug, krug. Da me jebo. Jaha. Jebo iz tebe ja brani, ne znam ti ne. Tu jebo te brani, sve vrijeme nije samo ovo. Šta je sad? Šta sad? Nisam boga ništa. Ja nisam dirnuo ni x-a, ni počke, ni kruga, ali aha. Juč krug, recimo da šta ti. Ne vjerujem, je bo, tako lakše je dat go kada je dalje, nego ako to bude. Aaaa, zajebo sam i sve, ali... Sve su mi, ne sam izvrtio, kada... Stiku! A ovo stvarno ne znam šta je, evo sam igra s jednom kojom. Ovo je nešto malo, pa ne bi ovo. Pa ja da ne bi. Pa jeste malo druže. Jeste laha, nešto ima. Pa što malo? Pa jebo ga onog pogodi iz druže, ne znam či čime je. Pa ima nešto. Ima nešto. Pa ponovo pa. Vidiš ti oba na vode i čovječe ne može po golu, a šta je golem? Hoću mi 20 prvi ne. A dobro sad vidiš da ne može uopće ući u gola, možeš ti rašta... Ako je mnodećeg, ako mislite, meni nije prka, ugalaš ćemo upravati, na ovo nije, nećemo džojstike. Ču gola utakvić. A vidiš utakvić. Ja sam govorio sa ženom, nekaj kasnije. A utok? Pa nisam ništa utok, oko polo, oko nosa mojeg, kad ona krene, oče se nije to znači. Dječan, dječan. Ma, napolje. Jesma se. Jesma se. Bježi, vole.
Ja bježim ono što da vidim. Ja. Ja bježim iz opšte da ti još tu. A ko tam guri ću da tam žemo. Nisam bio na njemu. Nemo, nemo, vidi se da je našto skupo. Sjećaš danas kad smo ja i ti igrao, kad nisu se mogu s loptom sastaviti. Ne možeš ništa. Našto ima ono 100% nešto da ne možeš dobrat tam guri. E isto ovo, ne možeš zabiti guri čovječ. Ne, sad samo jedino što prosto je da se nerviraš. Stvarno, znači ne može se nerviraš. Jebo, kad već sve uradiš, neće ovak to biti. Aj, kemo! Rano je rano. Ovo je bez vizi. Ide ovdje to ali. Iđe li niko bježe? Ok, mami ti se redkaš majko. Da li je to psija sad, da li? No kaki je bolan, ne može to vidiš ti kakve mi šanse. No, nije to bolan glupa šansa, to su perfektne šanse. Nemoj s njim ići osobi. A opet promaši, razumiješ? Ne može baš ući u gol. Nije to jedna šansa, hajde čovjek. Nije to dvi šanse, nije to tri šanse. To je žutak i žutak iz tako. Njegovo mater svoju. Ne samo prizor, ja nam. A uzeo nju poslije, sad mi je dao gome. A je ovako. Imao šansi makar za 2-3 gola. Oni ono 100% šansi. Znači 100% šansi za jedno 3 gola. Da bude 3-3, ali ništa nije bio sreći. Pa će. Evo mi to pove sada. Isto je rad. Sad ću malo i gleda Enca. Ne to je. Možeš sad, znaš šta, već se švodi iz 3-0, jebno. A vidiš da ne možemo gola zabiti kako ovo. Evo. Eto me. Možeš, znaš to. Ja imam očar, ako mi zabiti, znaš kada ćemo mi zabiti gol? Oni kad ti god ostaje gol, da li. Evo, zaman da li sam, a? Kad ti god ostaje, oni gol, da li. Ja fero. Znamo, po fero. Ne, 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 ne. Šta znamo, Kerme, šta kažem? Sada tako krivi. Nastima se to na psički i ga te ubije. Pa moguće, ali ne mogu ja ništa reći, Kerme. Slušaj, ovo će biti četiri put da vas pobjeđim. I onda, znaš, ne mogu reći da ste imali šanci, jer to nije slušao. Ali za utakmicu, bola, ne možeš dati gola kakve šanse imaš. Ne, ja vidim, danas sam oni zudi slobodnjaka. Jedan gol je dao. Ja sam jedan. Pa ti nisi nijedan dao slobodnjaka. Ja sam iz penala, nisam jedan okun. Jebi ga, ja sam slobodnjaka. Sinoć, jesi. Penal? Ja, sinoć smo sve fulali. Ništa nijedan penal pogodi, sinoć. Imao ste tri i nijedan isto pogodi. Nemo, gdje su vas bili ba? Gdje još krav? Eto vidim, ne mogu da četiri gola, pa. Razumijem. Od četiri, ne, sam se uzmijeli, ne mogu se ne. Ajde, evo, ne smijanja. Ne smijanja, nema. Mislim, ono. Ovo je dobro, ne znam. Ajmo, ne, šip. Naše, naše. Da, kad malo prizvođeš, tam će fatat. Ok,
Eto vidim. Koliko spanala nas na to? Evo brani napet. Hajde. Ovo je treći penal što smo napet. Mnogo da brani. Može se da i tri. Ali trebali smo mi. Sad stavim na ovu. Tu nisi malo prije stavio na ovu. Stavio sam. Da još ću stavimo na nogu. Aaaa, neće ništa ugovorio. Jebem ti, ako te kucam. A ne vidim ni naše šanse što promašimo. Nema se nije ni blizu. Nije ni blizu. Zato što mi da... Volan, kjeri me. Aj, kontan daje da damo gol. Nije ti ovo FIFA 20, druž. Ne, FIFA 20 mi dao se. Šta bi? Dao se ugovor. Ne, jedan trokut je na FIFA 20 bolji. Bez jebancu. Ovo je gen, da. Nisam mislio da može ikako da... Sad zabijemo, eto nešto, molimo. Nemoj da se sa 4-0 vrate i da ponove naš... Da. A da! Ljudi, to... Cena! Ne, ja ste glupom godu, ja glupom... Ovo ga stigao Indu u doma. E nije ni Korle ljebao te kako si glup pošao. Dva ješ nekako, tamo šije. Evo sam ono gledao. Sviđaš. Eto, Luka produži kad mi trebamo dva govora. Trebamo jedan produži i Rim. Može pričat ko što hoće. 100% Hajde, Unija, Chile, točka. A mi? A jebote. Šta je to? United. Gdje uzmi drugi neki, veći. Tu. Uzmi nam, eto. Ne, malo to klopne. Je li to plaša? Staklo na njih. Ne, djeluje. Hvala. Dobar. Mark. Ja kupio, ja imao jedan. Od sto prvi put. Ma sve smo čisto. Ima vidjeti. Šta? Hamza, da ima. Kakao Audi vozi Mohamed? Šta? Tri imate još. Ništa. Naši se kolutaju da dobiju gole. Dobar šut. Vidi goleva kako su. Kako su gole? Mislim na mrežu. Mreža, mreža. Ko je ovaj crveni majstor soka? Oooo! Jo, u ovom točkom se sam bacio. Ja, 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 ja. A mogu još da već. Stigu je. Pa da. Sad ćemo mi primit gol, pa ćemo mi all out attacking i onda ćemo izgubit. Mi rano primamo gol, čovječ. Isključim se jedna, skontao sam šta si stio.
Dobro je, pa nije vam baš da bi ovo sve. Ovo jebuo te glavom, ovako, pa lakši mu je bilo manje udar nego ovako u krvi. Ya va esta primera fase. Ah, ya charan gol. Se inspira se que hoy se ima 3 chutes za gol. Bog da. La sta primera fase, Još ja šutam, pa šta je primaš, jebuta, nije. A ovo je nešto našto malo, jebuta, nije. Kremo, imamo bolju ekipu, Kremo. Jel' odbi? U Boga. Malo prije smo i dobili s vaše, ne? A nije ovo iznova. Aha. A našto, ma, sad je ovako izbukao sa... Ela está primeira, passa. Caralho. Era ti, Bíblia. Como era, cara, deu uma... Pansky, jezik, Prisa. Da gledaš moje klipove, znao. Eto ja, imam sad vremena da gledam tvoje klipove. Ne možemo mi odbora, ne možemo. Naštimano volim, sve naštimano, budi siguran u to. Ja dajem ruku da naštimano. Jesmo, mi smo prije par dana dogovorili da kupimo sudnju danas. Je vas ta primjera pase? A ko to kaže? Ma ona budala, ona je profesor, ona kad ono nešto priča, pa ono muziku, ono od njegovog glasa pravi. Jebim ti, nati, ti jebim, svično. Pa ja ranim, ovo R2, fino, sve ovo, ono, nema gdje... Problem je što nisi trebao R2. A, dobro. Gdje šo u staciju R2? Joj, Kremo, pa se ovo... Čekaj, pa da je prošla, ja ranim, znam što sad mi ima. Pa njema ne proći, imao je slanova lami, znaš koliko? O, jebo te, pas. I ovo je bio X, moj. Sam prema gore uključen, ali... Penal! Kusim. Kako ovo nije penalti kick? Penaltik, što bi rekao. Znaš ovo da... Penaltik. Ja. Penaltik. Nema ovo sam. Sam. Jebim vas. Jebim futbol. Trebamo naći neko drugo ekipu da igramo. Dođe nije naš plan. Ba jebim, pa je ovdje naš plan, sve živio. Da, krenuli smo od 20 i dođemo do 16. Sad ide FIFA 18. A treba recimo... Ma nije, pa udarane neko da se čvara. Kad te kjerim, da mi trebi. Viš kako mi igramo Bogdana, kod nas nema... A mi dođemo do gola, perfektna šansa i toliko je tardi nam ispadne. Šta je ovo? Sad ja nisam. Ja sam goli, da ovdje. E tako i ja da... Što je sviru, ja u napadu, dobro, ja, imam šansu ekstra. Eto je dobra i ovo šansa. Eto ima. Eto druže, hajde. Hop! Dobro, što mes. Dobro je bilo. Ovo je malo bolje. Moje, samo bio da. Mazo. Jesu kodovi loša od rana. Jesu loša. A ovo je trebalo šuta. Jesu to trebalo šuta tome? Trebao sam bolje dalati ovdje.
Bez obzira imali smo šuteja, bolans na prazan gol, pa neću uvijek, evo te ja čuvi. Ovo je trebao dodati sad. Ovo nije došao do lopte lik, uzao me prije što je došao. Samo je dirno jedno. Evo primjera, fase, Pegi? Ne, njemu, jebu, tena dole, če je ovaj, što je sad treba uzeti lopta. Dobra lopta! Sve će ženi. Ovo je njihov i ovdje je nabitko što je kraj. Da ima, možda uspijemo šta napad. Nešto, pop, to. A pustit će njima ubi. Pa će pustiti dva šuta. A, dobro. Pogledaj koji je minut. Evo sta primjera fase, tam, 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 tam. Imate četiri šuta, da budeš. Koliko? Četiri. Nije nam. Ali? Koliko ćete još još jedan uvijek? Pa ja mislim da ću igrat dok ne završim, ali nisam siguran. Ja, još četiri. Pa, možda. Završi kad on da odem. Kaj ima da ustižem. Ma vi ste nešto odlučili. Umini šeitan. Pena! Opa, aha! Jes, Rubić je neka sparina nešto udari. Sparina. Ja, to pa. Ubio je jednog. Opa! Kako neće nama spirovati penal svi? Nima jebu, te izdužava me čovječ. Kod nešto našto malo tim. Kaj će vam više što ima dupe golove dajete, ne možete primiti gola, iako je perfektno. Vidio, evo. Korner, aha. Jedno. Ja, još sam fali da ovim penale, a šta, vidim pa onda, onda ne znam, pa to je... To će više. Ništa nama sudija nije nešto. Igre smo. To je igrao nije. Ja, zato što imaju sreće Hamza, pa ne znam igra to. Ne znam igra, oni su noob. Ne znaju igra, da pobjedimo ih uvijek, eto. Oni su noob. Stavlja to ovo. Pazi, dosta ste, do sad ste bolje igrao. Danas, definitivno. Ti si noobek. Definitivno smo igrao 90% utakmica bolje. Ali neće ovo to uvijek. Koji su im odbrali? Ja repovo sam se druže, zato je bila kocka. Jebo će provoć, jebla mati. Zenka je ovo da je... O, ti, šta hoće? Jednostavno, tri bila. Idrica. Oh my god. Imaš šanse da igraš da pobijediš. Stavim, tu,
Ne znam. Šta radi? Ne znam. U ovom trenutku, recimo, čovjek ne zna, i ja stvarno sam pustim, ništa ne radim. A oni pretvore da dodaju, da to nije igrao te zadatke, da nije otvara. Ne znam šta da pitam. Mora je otvara, malo šutra. Oh my god! Dobra je, kogod je šuto, majstorski. Aj, dobra, dobra, dobra. Oh my god! Kako ću povijen? Neće proći, jedna maj. Ja ne sali, ja u tebi. Kone? Kako ja ne izvodim da pokušam bad guz kod mene? I to je da uradim pa da onda mogu gledati da se sve gleda. Aj, nije da možda. Grasa. Ideje mjesta prelijepa jedna. Nije to ništa ona rekao, zapravo se prezvodio. Pa se nadi na ovo primanje lopte i više ne diriš nikak. Ne, što ne možeš? Trebao si odmah kontakt kad sam ti dodavao da mi dodaješ. Evo. Ava, kako? To se put, ništa. Ne može uvijek pozdravica, pa ono što stvarno neće. Ko će sluši? Pa će ovdje trebao šutat, ne znaš kak je. Gledaj, nisam. Ono pobrinja se igra, ništa ne znam. Ovo ste mi nešto odlučili. Bička ti mati. Uvi iz ti. Sto helm. Sto helm. Da mi je moće. Ajmo da. Tako da mora kastiti. Ne možemo. Možda i morate tri. Da bi svaki minutu davo. Ne mogu izgledati. Eto vam lopta. Eto, dalo sam sam pošao cvijetu. Ali igramo stvarno pošao. Igramo lepršav kupa, leti na poterije. Igraš požetovano, sjediš, ležiš i igraš, igraš požetovano. Pametan fal, ne znam. Pametan ljudi. Uništio sam vam napika. A kraja, bolim u biga da trije. Hladni glavi. O jebo, te skarice promaši lopu. Ali letite, ba ljudi, čekaj. Da imamo sad faks, match fade, match fade. A ne, bolji smo bi. Neće pustiti da ostane. Bolji ste mi, 4 godine. Pa evo sad bi opet čovjek šuta. Ja. Jel sad mijenjam ekipu ili dalje idemo? Jest. Uni do Chile. Ne, uni do Chile. Sve, da, nešto, sve, da. Vina zvuk, vi, mi. I vraćajte film! Koliko sad bi imao pobjeda više? Četiri. Pa ne, ali što je jedno stovac, gotovo je. Mi smo i danas nijedni drugo. Kad? Pa na početku bilo, jer ota vi pobjedite mi. Ja, vi pobjedite mi pobjedite. Što tako?
Neki put. Tako. Welcome everyone, Martin Kaler. Welcome to Smith, and we're going to talk about this match today from the Tomacity Group. Martin? Yeah, today I'm going to talk about the Tijepa Drva Altina on the Drva Monday. And there was no sun, so I'm going to talk about the Tijepa. Ali pa sam vidio na telefon na suncu, bila zvučnica. Ja uzeo telefon u ruku, spržio sam. Znači, gori telefon koliko je vreo. Kroz bo prošao. Nije pored vreo. Da ga nije zagradio. Ja da, već skoro na jednom je. Ja, ono da vam je uopio, čekaj. A mi smo sad zeleni. Nisam mislio ovo, ali to je to dobro. Koliko je ta... Aj, je... Je to što... Nije što ova nova studija svira ništa. I ono što svira, ovo da svira što očito, znaš. A i to metar je. Svaki auto što je bilo bez njih, nije ošto bio za nas. Već sam dobar gumbu da se... To je što je to djevo do večera. Kad idete kraj. Znam čini neto. Drogi jota. Znamo. Evo te kod rekli hodu, znači onaj mač. Ajmo dobiti ovu. Da se vrati. Onda oni imaju... Čekaj. Znači ima tri. Kuć se. Ajde. Kuć se vratio. Dobro, imam se telefon sad. No, žena je glava. Zauzima vrijeme i kad bude bilo na jednom trkom sa pitanjem, već moram ići. Kako je da pitanje? Ja. Ljudi, pa imamo četiri kode više. Ako sad pobjedimo i pobjedimo, sljedeće dvije. Ja budu nešto tako ti bar, da im kako ti bar se uvijek. Ako hoćete, pošto mi svakako izgubili. Pravio sam offside, nije bio već tako. Neće nas tijeli. Ne, već tako. Kad se oca se bavao, on gleda zvodbima. Ja telefon snimam, ja uđem s te zvodbima. On gopi, ali ko skucam ovim zvodbima. Kada je snimio, to je što je. To pravo gleda. Aj, jedan, jedan, molim te, ja. Aj, koliko mu se gleda. Ej, jebu, te lijep. Neće nas tijeme, evo. Malo manje sreće se. Baš se pravo se prije. Ređaju se šanse prema šlijedu. Ređaju jedno za drugo. Malo si ga presao u gup. Jela, dragi. Ne,
Moja greška. Sreće je ovdje. Sad sam nepripremljen, opavljam što sam uživac. Sad ne, ispuci odišenje. Ti ne funkcionišeš kako se krije, ono što zoveš. Ej, pa ne može, ne moguće, pa daj, jer ne, moja sama intervencija je lopti, da, da se ibretiš. Prvo, sjeti se ono u bolčini, sam se to jedino što se radi. Vi niste svjesni da sam dao više golova danas. A ovo bi vi zabili jebote, ali? U drugom poluvremenu. Zabili zato što kad sad Vetrički fazu nuđe ovog gola, pa i zajedno. Nisam vidio da znaš da sam ga pokosio, to smo vidio naravno. Šuta, šuta! Jeboga, led! A ono je trebao biti crveni karton što je ona radila. Na to da ugu. Ne znam. Svi sad, tudi kako je to veze ima. Šta, bil ti volio smo mi dao reko crveni, a da je sad vano? Di. Di, ja rano. Crveni karton i crveni karton. A evo ga, Lijed primi loptu i trebamo 15 minuta da je to ne vidi. Dobra lopta! A jebim materija na ovo. Moguće, je moguće da ovo ovako golman gleda u nju, ovako ulagalo. Nije offside! E, kraj ima, znači zadnji je napad, da znaš. Šta se preto s ovim trčan pojede? Imali su više šutirni. Pa bolji smo bili, ako smo realni. Čim bili smo. Univerzitat de Chile, pa dobra ekipa, da, da iksiram i da to ide onda. Dar, ma. Ne znam, Boga mi sam. A jebo ga, malajka. Ovo sam htio predvijek to da poradim. A ne smije se to raditi. Jo, dok je to toliko naših njegovog dođe. Daj faul, ja budala namjerno da izbjegnem. Nešto da sam... Kiri Bajano! Ja sam brži i njihov jebol. Pa dodaj bolan! Ovo se nema s loptom ne bude. Što je boje ne mogu da zažem. Kako izgledala da ih je ovdje. Međutom... Ala Kron. Dragi, ala Limiri. Jesu gledali ti? Ja. Ja. Da, da. Potpuno zašto više. Nisam ne gledao, da.
I Kevin stavio nikom na Facebook se ne daje. Ajmo. Sure, ovo su greške takve. Nije ovo sad. Nije ovo sad, samo... Slami ga jebio. Nisam mogu jebio. Pa neću te krenuti. Evo da dava, pa nemoj jednu. Panike, evo. Nije panika, druže, nego da baravim, da sam godina. A nekad se prične x-ama. A jebote, lijed, glupi šut. Dobro je sve ispala, veko vidi. Nije dobro. Mislim, dobro ću šansu stvorila. Sve je dobro. To ono kad pogodi Deko stativ, pa može bolje od ovoga. Druže, kako ne može? Može pa prav guda. Jeste, stvorio lijed. Mislim, dobro je ispalo, šansa dobra je ispala. Nešto sam iz Majmuncu iz ovoga i dobro je ispalo. Dobra, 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 dobra. Dobra, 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 dobra. Dobra, ima žuti, jebom, ima i kao što ga ti robiš. Sada... A uzmi je živu, jebe, imam. Univerzitetsila je ređa svoje akcije ispred gola Lilisvisa. Niđe nikog na vladu. Subota narod odšao negdje sjezbu, ne slabim. Sveći ga, ma, stane se mi. Treba se hidrajeti poslije. Treba se hidrajeti poslije. Treba pisat alarm, koga znaš, koga ne znaš, alarm, brate, možda se spraviti. Kako će se spraviti? Ko su muslimani, assalamu alaikum, ko su Srbi? Srbi. Srbi, Srbi, ko su Srbi? Dobar dan, dobar dan. Pa pobjede u koliko? Petarda, a mlača je ova. Pet. Mi nikad bolje nismo igrali, ali uši rezultat od tih. Mislim, imaju ovo utakmicu red, ali što se tiče i ovih utakmica. Zadnje tri utakmice mi govori, daj ovo utakmicu red. Veliki. Mi smo mnogo rošli, samo prvi groški glupe takvila da go napravimo. A jo, jedan vi kontri, igrate tu kontru, pa mi igramo. Zato što mi igramo napad, oni su zatvali mjesto. Takav skill imaju, vi da im pali to zatvaranje. Vidiš kako je partvan, ovo sam ti rekao, Kenny. Šta pričaš? Ne razumijem. Da ne razumijem. Znam da ne razumiješ. Ne znam šta, ozbiljno ne znam šta si rekao sad. Viš kako požutovano igramo. Ko osjece? Ciko! Cio šta na ciku ide? Ajde si vidjela da moram. Je, eto pa tako još. Ko osjece, da? A pa da moj žuti karton. Slijedja star takav, ovo, tri crvene. Žon bo se žova. Žon, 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 žon. Ženja. Bravo. Ajde tamo. Tamo. Pa neće, Jan, neće, druže. Kliknuo sam tako mi alarm. Nisam ja. Troputom dole, ovo sam ja vidio. Jep. Nekaj je fao bolje, dobro. Pa za vas fao bolje. Tako sam. Kakva greška! Idealna lopta. Jocaj! Jebu! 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 Kak sam tišao še izdeje. Da daj, bale! Jebo, dao korner. Jebo, te sam tamo igra sam šupio. Čovječe, boži, pa što ću drugo, jedan dva. Vidim da sam se dobro raspravo. Jemo, samo kocka sad.
Da. Kuća li ti je dodao? Nema ti je dodao. Jebo je, lapta kad ne može provoditi. Pa kroz noge mu provođe, jebo te, frljava. Hajde, kakva mi novca nabije, jebije neki. Naše. E, ja si sretni, jebo te, lijepo, jebo. Ej, već ja pricnuo bio. Dobre. Nabije naprijed, evo, nabije. Kraj, sudija, kraj, sudija. Kraj, sudija, kraj, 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 sudija. Da li je sudija? Kraj, sudija, jebo mate. 95. minuta, brud. Bili smo bolji, a ste pobeđivali. Šta radite van da igrate?